Anna. Voilà. Nemanja, mala sam. Šta je bilo sa onom bundicom? Nemanja! Ajde, polako, polako. Ali morate da se svađate, ne možete lepo da se igrate. Ja se ne svađam, tata. Jo, reci. Ona me gađa. Dobro, ajde se upoznate. Ovako, ovo je Nemanja. Kako se ti zoveš? Pa ajde, reci kako se zoveš. Ona je Isidora. Ali izgleda da sad baš i nije raspoložena. Se smrzla. Ruke su ti ledene, daj vamo. Evo moru, kaže će nisu popustile. Ako da ugreje ruke, nek mi ih vrati. Pa hvala. Ajde. Isidoro je tata malo razmazio. Znaš kakvi su oči sa čerkama. A nismo vas viđali ranije ovde u parku? Ne, ne. Skoro smo se doselili. Pa, vidimo se. Isidora, idemo. Ej, rukavicu! Isidora, izvini.